kao čoveka kada uđem u učionicu, najviše me boli to što je poslata sistemski poruka da je znanje bezvredno. To što moji učenici meni kažu, profesorka, pa šta vi nama pričate? Evo vidite tamo neki youtuber koji kaže, šta će vama škola? I verujte, to je tako. Šta će nama škola kad možemo na ovaj ili onaj način da dođemo do para bez učenja, bez znanja, bez truda? Najviše me boli takva poruka koja je negde u našoj javnosti, nažalost, duboko prodrla.